Dobro jutro. Slušate Lido Super Jutro. Evo ga, petak stigo, još uvek je januar, što je zanimljivo, koliko traje. Znaš zašto februar ima 28 dana, januar ima 62. Evo ovako, danas u Lidl Super Jutru pričamo o filmovima i serijama, šta se sve krije iza kamere, kako izgleda proces snimanja, ali šta sve radi jedan producent. Otkriće nam Pavle Stevanović, producent, dobrodošao. Bolje te naš. Evo, možeš slobodno da se igraš mikrofonom, znaš, tako da, bitno je da te čujemo. Odakle pare, šalim se. Da li je postao producenta nešto čime si od uvek želeo da se baviš? Iskreno budem, to je onako, nije bio. Završio sam bio matematičku gimnaziju i u jednom momentu kad nisam bio siguran šta da radim, razmišljam gde ću, šta ću, a cela porodica su mi filmadži. Do, i kako si ušao, šta, kako? Neću radi matematiku, neću da sabiram, neću da zivam. Upravo to, kao ETF, mašina, sve mi to nešto u tom momentu nije baš delovalo interesantno, pa... Pa šta si upisao? FDU, produkciju. Pa dobro. Delovalo kao možda linija najmanjeg otpora u tom momentu, a... I to si završio, da, tako? Da, da, da. I sad si profesor? Trenutno asistent, uskoro bi dobro. Trebalo... Docent, da postanem, ali da... Dobro, ajde, lagano. Našao si se kako u filmskoj produkciji? Ćale te preporučio negde kad se završio FDU, ne, ili si sam grabio? Ćale je bio taj koji me zapravo, pošto se imam bavi produkcijom, najviše ubeđivo da upišem bilo šta osim toga. Nevjerovatno. On je insistirao na, jel, matematici, ovaj, i tim... Možeš samo bliže mikrofon, molim. I tim ostalim smerovima. Možeš da ga povučeš ka sebi, slobodno. Čekaj samo da nađem. Hoćeš da mu pomogneš, viš kako ovo radi ovako. Ej, što je, možeš da napravi. E, možeš da sigraš. E, viš, kako je bolje. E, to je to. Iskreno da budem i tad kao, nisam znao čime se šta bavi, a kao, nisam opet imao neke preterane hobije, interesovanja. Tu matematičku sam pisao jer sam voleo kao klinac, ono, više da igram igrice i sedim za kompjuterom, pa sam mislio da to ima veze sa time, ali kad malo zagaziš u programiranje, nije to baš taj par cipela da se ti igraš i pucaš u nešto, nego moraš malo više da razmišljaš i da kucaš mnogo više neke tačke i zareza. Da, i upisao si FDU, jesi bio oduševljen time uopšte, baš produkcija, znaš, svi bi volili da budu glumci ili da budu izak, mislim, ti nemaš veze s kamerom, nemaš? Nemam. Produkcija nekako, to je najmanje zanat od svih tih naših filmskih profesija. Znači, na istom tom FDU imamo kameru, montažu, zvuk, režiju. Sve to nekako vrsta zanata, a u produkcijom se najčešće možda bave ljudi koji nisu došli odatle. Aha. Zato što je to u suštini jedna vrsta, kad me neko pita šta je produkcija, ako izuzmemo taj moment da je producent onaj koji skupi lovu za određeni projekat. Dobro, to je neka druga stvar, baš produkcija, to je... Na nekom izvršnom nivou to je vrsta menadžmenta, organizacija. Znači, taj smer se nekada zvao u stvari organizacija na filmu i televiziji. Aha, dobro. Znači, mi smo ti koji treba da umrežimo tih ostalih 9 sektora i svi problemi koji iskrsnu usput jako često spadaju na nas da ih rešimo. I vi ih rešavate. Pa, dobro, ok. Šta je zadatak producenta na filmu ili seriji? Pa ovako, kažem, to je dosta je širok pojam, ako da kažem ono najosnovno... Raširi ga, imamo vremena i kao. Najveća osnova, to jest najbazičnijem značenju, producent jeste taj koji je omogućio da se projekat dogodi. To u 95% slučajeva znači da je on nabavio novac, ali sad dalje imamo granu produkcije i različita zvanja producenta. Znači, jedan hollywoodski film ima od ono line producera, executive, dobro, producenta, da, associate-a, ima 33 neka producenta. I oni svi tamo rade ili kao tu su čisto da bi uzeli pare? Kako ko. Kako ko, dobro, da. Ima ih i takvih, ali ono što je, da kažem, dosta bitno gde se ljudi zbune. Znači, mi kad, evo, put jednog studenta produkcije, ti kad upiš produkciju i završiš je, to je jako simpatična priča dok je više ljudi ima ta iskustva. Dođe ti si, jel te, već u poslu, dolazi ti student koji je završio produkciju i predstavi ti se, dobar dan, ja sam producent. A ti mu se onda zahvališ i kažeš, producente, eno ga kuvalo za kafu. Zapravo većina nas kreće u sektoru produkcije i dosta nas kreće od tih, jel te, nekih entry bazičnih zanimanja i tu sad ima ceo
cela grana kojom se, da kažem, ako se nekim prirodnim putem penješ, prolaziš svakakve neke vrste zanimanja. Od, jel te, prvog donošenja kafe, do kasnije organizacije ekipe na setu, kasnije dobavljanja dozvola, nalaženje lokacija. E, lokacije, dobro, pričamo o tome. Ja moram da te predstavim, ti si jedan od iz ekipe vaše koja je radila Ubice moga oca Kecil, tako? Sad si tu član ekipe, sad je kraj, ja mislim, peta je sezona. Ja sam radio samo na prvoj sezoni, samo na prvoj, i o njoj mogu da pričam, ostale ne, dobro, ali si radio Crnu svadbu, ili? Crnu svadbu jesam, da. Dobro, i čisto predstavimo ljudima ko se... E, sad, mene interesuje kako nalazite lokacije? Ko nalazi? Tebe pošalju, jel ti kažu šta treba ili ti znaš po scenariju, pa onda imaš viziju u glavi, pa kao šibaš na lokaciju, pa... Ovako, znači, u produkciji postoji zanimanje koje zove location manager. Dobro. To su, jel te, ljudi, ovi što sam ih malo prepomenuo, koje je duže u poslu, već posjeduju jednu određenu bazu lokacija. A onda u komunikaciji sa rediteljem, scenografom i direktorom fotografije dolaze do toga, čita se scenario i kako mi to zamišljamo, kako te lokacije izgledaju. Jer neko kad pročitaš scenario, ti ili ja... Svako ima neku svoju viziju toga. Dobro, da. Ideja je da se mi usaglasimo oko toga, jer to ne piše često do određenih detalja u scenariju, da se mi dogovorimo šta je to što tražimo, i onda nekada su se time više bavili scenografi, a sada se sve popularnija ta, da kažem, pozicija, da se time bavi location manager i sa njim ko sarađuje location scouti. Znači, menadžeri već imaju svoju neku, uglavnom, bazu lokacija sa prethodnih poslova, projekata, svi to krenemo da skupljamo dosta rano. Ja imam slike sa studentskih snimanja koje sam radio pre 11 godina. Sve to čuvamo jer to na kraju je neka akumulirana vrednost. Znači, ne postoji, izvini, molim te što da prekrenem, ne postoji sad opcija kao, ok, važi, imam sad te slike i to je uglavnom to. Znači, postoji neka nova lokacija, se desi, ako nije u Beogradu, morate da idete, tražite neku šumu, neko brdo. Mora, to događa se često, ali s druge strane jeste čest slučaj da će čak i gledalac sad prepoznati neke lokacije na kojima se često snima, jer ima određeni broj, treba epohu da snimamo, prosto imamo te zgrade iz epohe, i vi kad snimite 7 filmova, vi ćete snimiti 90% toga što postoji. Svi volimo da otkrijemo nešto novo, ali je sve teže postići tako nešto, da kažem, u Beogradu, i onda odlasci na teren. Sad, da li ćemo ići, evo konkretno sad spremamo jednu seriju, treba da snimamo epoha, Drugi svetski rat, i jurimo lokacije negde oko Pirota, Kragujevca, trudimo se da nađemo nešto što nije toliko, da kažem, već bilo snimano. Ali odlazi se i što se prirode tiče na terene, ali opet kažem, na Srbija tolika kolika jeste, da će da nikne neka nova planina ili šuma u skorije vreme, nisu. Da, pretpostavljam se na Zlatiboru, Koponiku više ništa ne snima, jel je? Pa mislim, snima se u suštini uvek je uslovljeno zahtevima same produkcije i projekta. Znači, kad vi odredite šta je to što vama treba i gde to nađete, naredno pitanje je da li vi možete tamo da snimate. U smislu, da li u budžetu ima predviđen novac za taj odlazak na teren, zato što je vama čim se maknete iz svoje baze, plaćate ekipi smeštaj, prevoz, dnevnice, dodatne obroke, la. E, okej, ajde, pošto sad otvorio si me ko trudnicu. Tako da uvek je to stvar više nekih parametara. Konkretno je jedan od problema menadžera lokacija jeste kada zna da ima neku idealnu lokaciju, ali takođe svestan da ne možemo možda da je priuštimo ili da nemamo nekih uslova ili nećemo dobiti dozvolu da snimamo na njoj. Najgora stvar na njihov pakao do kog dolazi je ako ponude takvu neku lokaciju reditelju, on se veže za nju, a mi ne možemo dođemo do nje. Onda je sad to lomljava između produkcije i reditelja, dolazi do... Da, jasno mi se, ono će to, vi ste našli neko alternativno rešenje i da, kako nastaje jedna serija? Ko dođe i kaže, brate, ajde da snimimo tu seriju, konkretno se spomenuo sa Drugi svetski rat. U principu mislim da fali nama takih serija ili filmova. Kako, jel ti imaš nekog, ne znam, jel ti se desilo da dođem, lupam, ja ispričam ti neku priču, ti kažeš ovo je dobro za seriju i odemo kod nekoga i on to raspiše, ili na koji način se dolazi do serije? Kako je nastala Crna svadba konkretno? Crna svadba je nastala u okviru Firefly produkcije, koja ima, da kažem, već solidnu proizvodnju serija, i prosto došao je momak, pisac je mlađi, neko moje godište, kaže, to je oko 30-ak, napisao je sjajnu stvar i to je neko prepoznao i uzeli smo da
uradimo tako nešto. Ali do toga kako nastaje ovaj serija, odnosno taj proces nastajanja, mislim, osim što neko mora da napiše, može na toliko različitih načina. Da kažemo, postoje produkcije koje su već u poslu i koje mogu da preporuče, odnosno dobit će da snime seriju po određenom scenariju, ali često se događa i da neko prosto pokuca na razna vrata da dođe ono do nekog interesantnog spleta okolnosti. Ali, taj gospodin koji je pisao seriju, on je prvo napisao ili je došao sa idejom? To, znaš, pa koja je odlična ideja, aj raspiši to, ili je imao gotovo, kao vrate, ja sam ovo napisao, pročitajte, to te pitam. Događa se i jedno i drugo. I jedno i drugo. U praksi, da, nekad se traži nešto naručeno, tipa kao što smo sada imali ovaj Čudne ljubavi. Čudne ljubavi je fenomenalno. Ja mislim, neko kaže da je smeće, meni nije, meni je jedno fenomenalno naše ostvarenje. Ovaj, do toga je došlo, prosto smo želi, došli do želje da se radi taj, kako to je, jel te stranci zovu, božićni format, to je kod nas slavski. Slavski, da, novogodišnji slavski, da, Sveti Nikola, Nova godina i Božić. E, pa da, znači tu je konkretno došla prva ideja ispred scenarija i onda je pisano nešto za to. A s druge strane, da ne grešim dušu, ali mislim da je Crna svadba bila napisana pre nego što se znalo gde će i kako da se snimi. Da, zanimljivo. Mi moramo na reklame, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super jutro. Pavle Stevanović, producent, imamo svašta, ga pitamo o nastanku i Crne svadbe i Ubica i ko je to napisao i kako ste se snašli i kad se završava jedan serijal. To je sad jako dobro pitanje. Pavle Stevanović, producent u Lidl Super jutro, dakle, da vam približimo producente i recimo, po meni sad trenutno ta Crna svadba, tu si bio, bio si u Bicama Kecu, tako si rekao. Milion pitanja nekih je stiglo i ovoga i onoga i onda mi tu biramo. Kad je kraj jednog serijala? Mislim, jedne serije, znaš, ono, jedan serijal, drugi, treći, četvrti, peti, sedmi, deveti, do kad to ide? Pa to bi u suštini trebalo da ide prema potražnji publike i željama, odnosno dokle god je gledano. Ali kao što vidimo i kod nas i u svetu, producenti često promaše tu tačku pa se zaustave jednu sezonu dve kasnije nego što je trebalo. E, to, znaš, da li vi koji ste radite na toj seriji vidite da to nije više to, ali... Ne, kad postoji potražnja, u 97% slučajeva ćemo mi to napisati, uraditi, ako i konkretno neće autor koji je bio, uglavnom se s njim dogovori za prava i ide se dalje, znači... Nema veze da li to posle bude ovako ili onako, da nije on popularno kao prvih pet. Pa, iz primjera kao što vidimo, evo imamo i Game of Thrones koji je... Koji sam predstavio ono više, mislim, nemam pojma. Tako da ako greše oni, grešimo i mi, ali okay, da kažem, da. Suština bi bila neka potražnja publike i gledanost, jer kao što znamo, sav taj program se i snima i emituje zbog neke gledanosti koja diktira kasnije. Pazi, pitanje, da li bi vi radili remake serije Povratak otpisani? To je jako pipavo pitanje, znači Hollywood je razvio tu kulturu remake-ova. Da, mislim, koje su, ono, ne znam da li ima četiri filma koje valjaju. E, ali nema četiri filma koje valjaju, ali oni opet zagrlu nenormalnu lovu na tome. Ono što je problem kod nas je što bi je nama kinematografija nekad bila znatno jača. I sad pitanje svakog remake-a je, oni je kad rade remake to urade sa istim ili većim možda novcem, ne nužno. Kod nas bi verovatno došlo tu do zatezanja, jer mi sad ne možemo da sručimo 20 tenkova u reku, nemamo avione i svašta nešto. Dobro, što je... Dobro, ovamo nije baš nešto mnogo bilo tenkova otpisanima, ali okej. Ne, znam, nisam mislio na otpisane konkretno. Šalim, nema, molim te, samo se opuštamo, nemoj da me shvataš baš ozbiljno, ja totalno nisam ozbiljno, nego sam ustao 15 do 5, pa sam malo nikakav. Dobro, jel postoji neka serija koju si razmišljao da bi radio remake? Da bi možda bilo dobro. Ili film kod nas. Pošto ne znam... Sad si me zateko, ali to mislim... Umem da zateknem. To je problem, jer kao sad šta god od filmova da gledaš, mi smo vezani za te glumce, za te... Ja ne volim remake-ove. Ja generalno ne bi ni te strane remake-ove što gledam, odgledam ih, jer kao oni pucaju na tu nostalgiju i kao sve nešto što smo im... Jasno. Ta sećanja, to... Ja ne želim ni oni da rade, niti bi radio kod nas. Da li ih ne možemo zaustaviti? Da. Uopšte ne vidim potrebu za remake-om. Imaš nešto što je dobro i zašto sad da napraviš isto to sa drugim glumcima i malo drugačije boje. Okej, ali ti si sad neko koji iz te profesije i sad neko pita kada bi radili
Ko bi glumio po tebi Prlete Tihu? Uf, uf, uf. Izvini, ali... Tu sam... Vruća stolica. Da, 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 vruća. Mislim da ovaj, nema ovdje ono pomoć prijatelja i kao ovo, da, imaš, da pitan zove, publiku. Otko znam, nemam pojma. Plašim se da ne bi mogo da ih kastujem sada. Sad dobro, okej, okay, pitanje, ne možeš i to je sasvim legitimno, nema tu šta, bože. Ja, da li imaš uzora u tom nekom svetu produkcije, producenata? Da li postoji tako nešto kod vas? Kao naš, ovo je volao da bude kao ovaj glumac, ovo je volao da bude kao ovaj futbaler, ovo je, da li... Pa za, za glumce, da, za producente možda malo manje. Ipak je to kad se digne na neki, da kažem, taj viši nivo, to je vrsta biznisa. Mislim, i sad ne bi mogu da kažem da tu postoje neki preveliki revolucionari. Imamo ljude koji su bolji i gori u tome, ali da kažem da ja lično nemam sad nekog, ono... Ok, se... dobro. Sve se slažemo, sad kažeš što je to. Šta ti najtiže pada u poslu? I koji ti je deo posla najdrži? Pa mislim, ono... Baš te zateknem, da? Ne, ovo nije, ovo je lagano, za ovo znam, ovo sam spremao. Ako filmađi nešto vole da rade, to je da kukamo na naše radno vreme sa, jel te, punim razlogom, ovaj, zato što... Šta znači, koje je tvoje radno vreme? Pa, ne, kad sam u snimanju, dogura mi do 80 sati nedeljno. Ovaj, zato što snimanja su vam u startu 12 sati. Dobro. Generalno je takvo radno vreme i kod nas, i u Hollywoodu. Još kad ste u produkciji, ja jako često dođem još po sati i po ranije. Tako da, ono, da kažem da neki standard bude 13,5 sati. I sad guraš tako 14 nedelja. Da, mnogo je. Jeste. I posle toga, ono, treba ti dve nedelje da ležiš i gledaš u plafon samo da bi, ono... Pa, jel uspeš da dve nedelje ležiš i gledaš u plafon? Pa, kad imam prostora, uspem, ali, ono, dešava se da se spoje... Generalno je slobodnjački posao i onda se radi po projektu, tako da svi jurimo da prihvatamo što više, ali sada došlo do toga da se mnogo snima i da smo svi previše u nekom kontinuitetu. Ranije je bilo normalno, uradiš film pa ima pauza mjesec, dva, tri dana, ali trenutno se kod nas događa ta neka, jel te, hiperprodukcija gde zaista ima dosta posla. Dobro, i kako postigneš da budeš asistent na fakultetu i ganjaš to u profesorsku poziciju ili snimaš, ili imaš vremena za normalan život? U suštini ne. U suštini kada, ne, kada dobro. Kada sam na projektu, ne. Uglavnom, ono, tražim na fakultetu. Na filmu su uglavnom slobodni dani. Kada snimate nešto, retko to budu slobodni subota i nedelja, zato što prečesto se snima u nekim državnim institucijama ili određenim lokacijama koje možete dobijete samo vikendom. Samo subotom, nedeljom, da. Tako je. I onda se zato raspodele neki radni dani za slobodne, a sa fakultetom dogovorim, uglavnom imam na vreme taj plan snimanja čega god da radim i tražim da mi predavanja budu ako sam utorak slobodan, utorak nešto uglavnom popodne, jer ako zaglavim dan ranije na snimanju do 7 ujutru ne mogu baš u 9 da odem da držim časove. Dobro, okej. Pitanja stižu, pa stižu, šta da radimo. Ti moraš da pročitaš scenariju, da? Tako je, da. I kako... Jel imaš rok ili kao... Pa ne, mislim, scenarij brzo se čita. I uglavnom, evo, kad pričamo o serijama, scenarij ima po oko, u proseku 45 strana. Ono što je, da kažem, neko, u stvari je pisano pravilo. Kada čitate scenariju, računate da je jedna strana jedan minut igranog. I onda serije traju po 45 minuta otprilike sa reklamama. Tako da jedan scenarij ima 45 strana, treba možda sat vremena da pročitate. U koji god projekat da ulazite, dobijete to na vreme i kao 10 epizoda pročita se to za 2 dana. Ako je li imaš u glavi kako bi to izgledalo, pa kad je na setu nije tako, pa onda ti nešto kao... Je li imaš pravo da dodaš ljudi, pa... Zavisi sa koje pozicije. Kada sam, kao da kažem, član ekipe, u zadnje vreme sam najviše radio kao taj neki vođa snimanja, tu nemam ja šta mnogo da se petim, to je znači čisto organizaciona uloga. Znači na setu umrežavanje ljudi, da sve to, da svi procesi iza kamere teku bez ometanja, da jel te umetnici mogu da rade ispred. Da, ali da. Ovo što se tiče razlike između toga, ali svejedno moram da pročitam scenariju da bi znao šta se događa. Desit će se nekad u toku snimanja da to, iako se bavim organizacijom, jer sam pročitao nešto, skontam da nešto nije stiglo na set, da je trebalo, a nije. Prosto je dobro da
skoro svi ljudi koji su tu bliže pročitaju, da, jel te, znaju o čemu se radi, da ne bude kao samo da mehanički izvršavaju svoje dužnosti na samom setu. Jedno pitanje sad oko tih lokacija iz Crne svadbe, to je stvarno snimano tamo negde oko Negotina ili... Ta sama Crna svadba, to groblje je snimano u selu Borač, blizu Kragujevca. Aha. Mi takva groblja imamo možda dva ili tri u Srbiji, s tim što, ono, i tu onda dolazi do tog obilaska lokacija, znači ode ekipa, to jest prvo ode neko ispred nas pofotka to, da se ne bi proveli tri dana u vožnji. Ukoliko se na slici već vidi nešto, može se eliminiše se, ako to liči, mora da ode ekipa, odnosno, jel te, svi autori, da vide da li im to odgovara. I onda sad tu dolazi nekad do borbe, možda nešto malo više odgovara, ali ovo drugo malo bliže, jeftinije, manje goriva, razne nekih tih produkcijnih, da kažem, pojedinosti koje na kraju prelome tu odluku. Dobro, okej, scena na tom groblju je bila noć, jeste stvarno noć snimali? Da. A mislim, kako ste se osjećali? Drugačije nije moglo, to mislim, jako interesantna lokacija, jako filmična. Mene su često pitali da li su mi pravili to groblje, kako zapravo izgleda na slici, ali ne, to je groblje staro, ne znam, oko 800 godina sada, da se ne zeznem u koju stotinu. Dobro, i budete tamo, postavite kamere, ono je bila neka jeza, mislim. Pa nije, mislim, to je ekipa, kako bih rekao, nas je tu 60 koji... Pa kao, borit ćemo se, da. Muvamo se tu iza kamere, sve to mi osvetlimo iza, ono što je u kadru, ali iza mi imamo 10 kamiona tehnike, catering, šatore, radna svetla... Da, zanimljivo. Mislim, opet snimati na groblju, aj preko dana i nekako, preko noći, ne znam, zbog toga pitam, i onda da se pojavi Ljiljana Blagović, je tako, jeste? Pojavi se onoj masci kao buraziru, znaš kada bi došao na snimanje? Nikad. Idemo na malu kratku pauzu, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super, jutro, Pavle, producent sa nama, pričamo sad malo i o tome kako planiraš da budeš profesor, kako prenosiš znanje i šta radi jedan asistent. Težak je život ovih umetnika, što bi se reklo, i bogati plaču. Koja razlika između rada na filmu i rada u pozorištu? Si radio neke te producentske priče za pozorište? Daske koje život znači? Nisam radio u pozorištu, tako da... Kao onda sam... ništa. Onda zaboravio da sam te pitao. Zbog obaveza koje ima jedan producent, da li je moguće raditi na više projekata iz to vremena? Malo pre si rekao treba prihvatiti što više posla. Kao producent je moguć. Znači, vi možete da pratite nekoliko projekata. Sad, u samoj grani... 14 sati dnevno. U samoj grani produkcije nije. Znači, vi producent možete budete iz kancelarije. Aha. Ali dalje, direktor filma, location manager, organizator... Ja možda sad te pitam, šta znači direktor filma? Mnogi ljudi žele da budu direktori, pa... Pa mislim, kako bi rekao, kao i valjda direktor bilo kog drugog preduzeća, jedino što je specifično, mi se, ono, ko hajduci skupljamo po projektu i skupimo se za projekat, kako se završi, svi se razilazimo, znači više tu... Ja se čujete, ono, posle... Da, pa to je, mislim... Stala se šalim, znaš. Dobro, reci mi, jel postoji negde da ste bio odsutan, ono, iz kuće neko duže vreme zbog nekog filma, neke serije? Pa evo, pre mjesec dana sam se vratio, bio sam mjesec dana u Lebanu. Lebane? Da. Za produkciju Zillion Film radili smo film Saligija, se zove, režirao je i producirao Petar Istovski. Mm-hmm. Ti tereni su često interesantna iskustva, jer ono, budete tu... Dobro se jede. A? Pa to. malo ste... kako bi rekao, osuđeni jedni na drugi, onda se ekipa mnogo više zbliži, pa možda i posvađa i zaljubi i sve ostalo, mislim, bude sjajnog zezanja generalno među filmskim ekipama, ali s druge strane nekad ono, krenete i da brojite dane kad bi se već malo vratili nazad, jer koliko imate vremena tamo da pratite neka sportska dešavanja koje Pa to je onaj moment gde se često neko iz organizacije ili ekipe nervira kad se događa neko bitno sportsko dešavanje,
vi treba da snimate, a uvek je prevelika tenzija i mora mnogo brzo nešto da se snimi, a vi vidite nekog člana ekipe kako gleda. Negde u ćošku tamo se uštekao i gleda u telefon i ne skonta da je krenuo kadar, da je morao nešto da uradi što nije uradio. No. Kako komentarišiš ovo da je, na primjer, ove godine biće nekih 20-ak filmova u Srbiji, počevši, dobro, počeo sa ovim Zlatnim dečkom, sad ide Bela jednom u Srbiji i nešto između dva svetska rata u Leskovcu, jel si upućen u to, jel znaš kad neko drugi radi neki projekat, jel si zadovoljan, jel ti krivo, da je to dobro, jel ti drago kad nije? Meni je mnogo drago zbog toga, zato što evo, ja koji sam krenuo sam studiran tamo 2009. da kažem od 10. da već pratim šta se događa, mnogo više se snima, što je naravno svakome ko se bavi tom strukom drago, jer ima automatski više posla za sve. Pa i nama koji gledamo to na televiziji ili u bioskopu, nam je drago, ali imamo šta gledamo da je naše, a da nije strano. Upravo to, i mislim, jako je bitna stvar da postoji neka veća proizvodnja, jer ono, tu se stvara opet ponovo i neka konkurencija i malo neko takmičenje ko je šta uradio, pa se trudite da budete bolji od nekoga. Dok kada je to svedeno bilo na 2,5-3 filma godišnje, nije, kako bih rekao, mislim da je ta kompetitivnost bila manja, sad da ne krećemo priču o monopolu i konkurenciji. Jasno, da, glupo je. Ali da, svakako mi je mnogo drago, pošto mnogo više novca generalno ima i u filmskom i serijskom programu. I samim tim smo dobili neki ozbiljan korak u kvalitetu, kao što ne znam da sam već pomenuo, negde se taj korak napravio 2016. sa, jel te, prvom sezonom Ubice Mogavaca. Ja mislim, jel to je tako, to je prva serija koja je krenula na taj fazon? Pa ja mislim da jeste, da je to bilo to. Pre toga su mnogo više, da kažem, vladale tu neke sapunice, nešto što prosto nije bio taj, nije ni taj kvalitet slike bio potreban i tražen. On jeste skuplji da se dobije. Vama takva serija košta 2-3 puta više nego dosta toga što se, kako bih rekao, pre toga snimalo. Ali mi je, jel te, drago da se prepoznalo da postoji potreba za tim, znači da nije okej publici servirati nešto što serviramo već 15 godina i... 15? Pa, mlaci, ja sam malo stariji, pa bih rekao 30. Ali da, to je bila tačka kada su krenule sada... Senke, Crna svadba, došle... Dobro, Senke nad Balkanom, izvini, molim te, jesi radio slučajno to? Nisam. Ali to je totalno neka... Druga priča, drugi vid serije koji smo, od onoga na koji smo mi bili navikli. Naravno, pojavili su Ubice, pa onda Senke, mislim, Senke su kasnije, tako? Da. Jeste, ali tu je negde počelo, znaš, onda se pojavila Besa, Državni službenik, ali sve ta tematika neka i onda, znaš, to krimi, ni država, sve se tu nešto, inspektori nisu, jesu, i onda se pojavi, naravno, ovde ima inspektori, onda se pojavi Crna svadba. Pa totalno, mi smo ovde kao, je li neko gleda Crnu svadbu, je li neko gleda, onda smo gledali i mi smo čekali i onda ste nas tako ošamarili sa onim krajem, znaš te. Pa mislim, kao i uvek treba, potrebno je hrabrosti na nekim višim nivoima da se uzme tako nešto, jer svi gledate tržište i kao mislite ćete napraviti nešto isto, ali bolje, što je uvek za nijansu teže. Ja uvek podržavam kolike poput Crne svadbe, nešto malo da iskočimo iz formata. S druge strane, kao što znamo, to je ono high risk, high gain. Znači, da. S tim možete i ozbiljno da fulate. Da, jasno, ali niste. I onda ljudi, bežeći od rizika, ajmo, policija, detektivi, da se, ono, kao malo pojurimo tu, zaljubimo. Seksi, detektivke i to je to. I da bude to. Moram da te pitam, ima pa jedno desetak nekih. Kad se očekava nastavak Crne svadbe ili je to već snimano pa čeka, ono se pusti? Tu sam, mislim, i dalje pod NDA-em, takozvani non-disclosure agreement, tako da ne mogu da komentarišem na temu datumima. Ne. Ali očekuje se. Ni to nemaš pojma, dobro. Mislim, znam da znaš, ali morat ćemo te mučimo da nam priznaš. Ti si imao par nekih nagrada, koliko su mi obavešteni za neke filmove, jel? Pa to su bile nagrade za film u razvoju. Šta znači film u razvoju, molim? Pa put snimanja jednog filma može da bude kraći, duži. Ti kad smisli, imaš scenariju, imaš projekat. Sad način na koji ćeš doći do novca može na mnogo načina to se dogodi. Uglavnom postoje mnoge te neke
radionice, konkursi, marketi, koji između ostalog imaju te i radionice i dodeljuju neke nagrade filmovima na početku, koji nemaju nikakav novac, koji su završili snimanje, koji svašta nešto. Kako bih rekao, znači ta nagrada koju smo mi dobili, imali smo film za koji još nemamo ništa, ali smo ga pičovali pred nekim producentima, jel te, koji su tu bili u okviru Festa 2018. ako o tome pričamo. Da. I oni su na našu priču prepoznali kao originalnu i dobili smo tu neku nagradu publike. Mi umrežili smo se, dobili smo razne kontakte koji... Koji je benefit toga? To kontakti su? Pa da, u suštini te svaki... Sad opet možda malo skrećem sa teme. Ne smiješ, pričamo, ovo je totalno ono, bez kompleksa emisija. Mi sad pričamo o svemu, možda da završimo i na fudbalu i na ženama. Ono što je jako korisno, mislim, pogotovo meni i za starije, pogotovo za mlađe kolege, skoro svaki filmski festival, znači između ostalog i Fest, ali su to ukinuli u jednom momentu, ali i Cannes, Berlin, svi ostali, paralelno sa Festom se odvija ovaj taj market gde se u pozadini umrežuju ljudi iz posla, gde ljudi dolaze sa projektima koji su na početku, koji su snimljeni, kojima treba distribucija. I tu se, da kažem, u pozadnji svih tih festivala dolazi do umrežavanja, često i prodaje različitih filmova, serija, formata i svega. Između ostalog, kažem, domaći fest, imamo taj, zvao se Fest Forward, mislim da se više ne održava, da li od prethodne ili one tamo godine. Zbog korone ili zbog, eto što... Nemam tu informaciju, samo mi je neko rekao da toga više nema. Bio sam jako tužan jer je to meni bilo kao, jel te, ovaj producentu, debitantu... jako korisno i ta nagrada, i tu smo upoznali neke ljude, znači tu se skupe ono, i ljudi sa raznih fondova, francuskih, taj Euroimage, Nemci, svakoga nekoga smo upoznali ko nam je kasnije pomogao, kako bih rekao, u razvoju i skupljanju novca za taj film. Okej, okay. Dobro, mislim... Mama, pitao si me u stvari za nagradu. Jesam, ali nema veze, htio sam da te pitam, ne, nije samo da ovaj, zbog nagrade, htio sam da te pitam tvoj... Otišao si kući kao, brate, napravio sam nešto, šta valja, šta sad? Znaš, je li ima novca u tome? Jel, aha, mislim... je, pa, i to sve mnogo varira. Znači, mi smo sa tim filmom, mi nismo dobili glavnu nagradu, dobili smo taj special mention koji su u stvari kao napravili zbog nas, ali glavna nagrada je tu bila, ako se dobro sećam, na primjer, 4000 evra. Što kao, tebi zvuči super 4000 evra, ali tebi za film treba 600.000. Da. Ali, taj film je tek... napisani scenariju i vi ga imate na papiru i taj novac je dobar za plaćanje nekog puta za gostovanje na narednom festivalu, za ovo, za ono, da upoznate još ljudi i uvučete još ljudi u vaš projekat. Jasno, to mi je, znaš šta mi to sad zvuči ta priča? Došla ti je tetka iz Londona i ti si očekivao neku funtu, ona ti donala žice za gitaru, znaš kao, zna da odmah lena sviraš gitaru. Tako. E pa da, lako ti u filmu imaš gitaru, ti sad imaš žice za gitaru, znači moraš nabaviš još gitaru i... Slažem se sve, da. Tako... Ništa, moramo na malo marketinga, malo muzike, vraćamo se vrlo brzo u Lidl, super jutro. Lule, nadam se da me čuješ. Što kaže u jednoj seriji, ma ne mogu da ga ne pitam, je... Kako film zarađuje pare uopšte? Je li to od karata? Kako vi dobijete platu? Pošto ovde para nema, koliko sam provalio. Samo da razjasnimo jednu stvar. Znači, većina domaćih filmova uglavnom ne vrati investirani novac. Ali nije to samo kod nas. Što ga snimaju onda? To je na dosta mjesta u svetu. To je investicija u kulturu. Znači, imamo instituciju zvanu Filmski centar Srbije, koju moram da pohvalim za svoj rad. Što se videlo sad kroz ovih? A? Videlo se to? Pa mislim, skočio je ozbiljno i budžet. Svaka komunikacija koju sam ja lično imao sa Filmskim centrom je zaista bila ljudska, normalna i korektna, bez mistifikacije, sa brzim odgovorima na konkretna pitanja. Ali, jel te, taj Filmski centar organizuje konkurse gde se domaći producenti prijavljuju, apliciraju i dobiju deo potrebnih sredstava. Onda ostatak sredstava koji im fale apliciraju nekim regionalnim konkursima, znači u Hrvatskoj, Francuskoj, Kolumbiji, kao gde god, zato što sve to funkcioniše po jako sličnom principu. Znači, kad ste kod nas aplicirali na neki konkurs, vi ste spremili 85% dokumentacije da aplicirate gde god, samo ćete to malo adaptirati prema možda da li se nekome obraćate, da li je za njihovu kulturu, tržište ili šta god bitnija vaša tema ili nije. Ali praktično vi tu predajete tu neke rediteljske, producentske eksplikacije, budžet i vaš plan za taj film, koji je, jel te, manje više isti svuda. Tako da vi
malte ne, dobar deo tog novca uglavnom bude državni novac naše i drugih. Dobro, ali ako taj film pogleda, ne znam, 2 miliona ljudi, aha, ima tu negde zarade neke. Tu ima, znači ima i dalje to neko pravilo da producentu ide, sad se to već malo promenilo, ali u jednom momentu je bilo, da kažemo, evro od karte, dok tu uđe bioskop, distributer, svi dok štrpnu svoje, producent ode nekih, da li 30 do 50%, sad sam zaboravio koja je cifra, nisam bio na ivici prodaje karata skoro, skoro nikad. Dobro. Ali da, ima gledanost. S tim što naši filmovi često ne pređu tu neku gledanost koliko je tu bilo uloženog novca. A koga zanima isto interesantni podatak, na Filmskom centru Srbije imate listu gde vam piše gledanost u bioskopima svih filmova i domaćih i stranih, što se emitovalo. I to može svako da vidi? Može. Da, zanimljivo. Ali malo pre, kad si došao, ti mi spomenuo jednu stvar, da ti uglavnom ne gledaš svoje radove. Zašto? Pa, često dođe do toga. Mislim, odem na premijeru, svi se tu skupimo, ali nekako od uvek sam pregledao neke strane produkcije, jer kao, em što sad i nemam toliko vremena, i kad dođem kući pre bi odgledao neki LT Westworld ili Game of Thrones, nego nešto. Gomoro, da li si gledao? Nisam. To mi je na listi mi je, ali eto, između dobro, ostalog. Dobro, jasno sve. Ono je sad završeno, ja sam gledao svih 5 sezona i između tih sezona bio film. I negde su trebali da stanu po meni, ali okej, stali su sad. To je po meni, ja ono pričam to što pitaju ljudi. Ja sad, svašta ovde i pitaju i stižu pitanja i to. Kako izlaziš na kraj sa nepredvidivim situacijama i da li koje su to kod vas u poslu? Eto, to je, kako bih rekao, najpocrtanija stvar u našem poslu, zato što ne znam da li postoji mesto sa više nepredvidivih situacija nego snimanje i filmski set. Ali to su banalnosti koje, ono, kad god se skupimo, da kažem, kolegi i pričamo kome se šta desilo, to su gluposti neverovatnih razmera. Znači, evo sad sedim, nije se meni desilo, nego kolega radi reklame i pričamo kako je imao problem kad je trebao prvi put da snima vodu. Šta može se desiti sa snimanjem vode, ima akvarijum i zlatnu ribicu. I onda su došli, sipali vodu, stavili ribicu, ali tebi onda ta voda ima mehurići. I to kao ne sme. Nego ti moraš dan ranije da prokuvaš vodu, da je pustiš da se ohladi i da dođeš, jel te, sa takvom vodom. Zajem. A ti to saznaš na tom snimanju te reklame koja je uopšte nije jeftina. A snimajući dan je haos. Dosta skup, tako je, koji ne možeš sigurno da ponoviš. Dobro. I kao stvari tog tipa ti se događaju. Pazi, jako zanimljivo pitanje. Kako bi opisao domaću kinematografiju u poslednjih nekoliko godina? Pa, kao što sam rekao, mislim da je definitivno u nekom usponu. Ono što je dobro da ima sve više mlađih autora. Mislim, time što se proširio i budžet, samim tim ima više mesta da upadne još neko. Ranije ipak imate ostvarene naše filmske reditelje, producente i kao ekipu, gde prosto kad delite novac, mnogo ćete lakše da imati poverenja u nekoga od njih, da uložite, nego sad da rizikujete sa, kako bih rekao, sa mlađim. Dobro, ti sad su uglavnom castingzi i dolaze ljudi na castinge, bez obzira da li je ostvaren ili nije ostvaren glumac, ili je kao, ovaj mi je za tu ulogu, njemu ćemo da damo, ostale ćemo da... To je pitanje koje jako često dobijam, pogotovo i od kolega glumaca. Sve je stvar projekta i ljudi koji rade, odnosno najkonkretnije reditelja. Znači, meni je mnogo drago, imali smo početkom godine sitcom, smo radili, Felix se zvao, i imali smo casting. I prosto čovjek, momak glumac, je došao kao, da kažem, debitant za neku glavnu ulogu i dobio je putem castinga. Ali s druge strane, dosta reditelja već ima na umu koga će zvati. Znači, ipak postoji neka vizija i ideja, da. Pa to, da se vratimo ponovo na ono pisanje scenarija. Znači, ima ljudi koji kad pišu scenarijo jako često već zamišljaju neku ulogu, dok ima nekoga reditelja koji nije imao veze sa scenarijom, uzme scenarijo pa krene da razmišlja ko bi to mogao da bude. I onda neko to radi iz glave, neko pravi casting, neko odredi par glavnih uloga i onda pusti nekoga drugoga da mu daje predloge za naredne uloge, što opet ne mora nužno do castinga da vodi, nego neki prvi, drugi pomoćnik režije može da izađe sa nekim, da kažem, svojim predlozima. A jesi davao ti nekad neki predlog, pa je kao, ili tvoje kolege i to je kao usvojeno i došao neko da glumi? Dolazi do toga, znači skupimo se ekipu u nekoj, da kažemo, ranijoj fazi pripreme, kad ste vi možda rešili par tih nekih glavnih, ali imate još ono,
uloga koje su po 3-4 dana, još 50 nekih koji su na po dan. Ovaj, tako da, da, mislim, svakako dao sam 5000 predloga, da duše ne znam da li jedan ikon usvojen. Ja mislim da su bili sjajni. Dobro, okej, okay, pa ja se slažem sa tobom. Koji žanr filmova ili serija po tvojom mišljenju treba više da se snima kod nas? Pa kažem, meni je, na primjer, Crna svadba je jedan jako dragi iz žanra. Ono što ja lično, ja volim fantaziju, Gospodar prstena, svašta to nešto, ali to je... Da li bi to prošlo kod nas? Pa to je skup format. To je, znači, vi čim maknete, isto je jedan od razloga što se mi držim uglavnom oko nekih aktuelnosti, čim skočiš negde van toga u bilo kakvu prošlost, to jako diže cenu produkcije, zato što to traži specifične lokacije gde je mnogo veće ograničenje, jer postoji to što postoji ili mora da se gradi. Gradnja je opet jako skupa. Kostimi iz epohe, ponovo dodatna stavka, rekvizita, puške, tenkovi, avioni, sve što dodaš, što nije trenutno da možeš da ubereš, košta više nego to što je ispred nas. Da, ali vidi sad, evo, recimo, ne znam da si gledao seriju Crni gruje. Da kažemo da jesam. Da, šta misliš o toj seriji? Pa nisam toliko gledao da bi to... Nisi ja. Ali recimo... Ta serija koja, evo, Crni gruja konkretno, je urađena u nekoj, ja mislim, privatnoj produkciji, je puštena i onda je od toga nastao kao... Crni gruja, ako se sećam, to je studio u suštini bio, to je sve... Jeste, onaj, da. Ne mislim da li je studio, poenta priče je samo o tome o čemu se radi i kako je to predstavljeno. Poenta, kad sam rekao mislim da je to studio, tu verovatno ima veliki broj epizoda i vi kad uđete u studio i izgradite tu scenografiju, to vam je jednokratni trošak i vi unutra možete snimati posle 10 godina, aha, a napravili ste taj inicijalni trošak. Zato često dolazi do isplate nekih filmova i serija, to je postanu i jeftiniji kada vi nastavljate da snimate nešto u toj nekoj postojećoj scenografiji. Zato je studio, na primjer, jako zahvalan za te stvari. Vi napravite sad neki stan, kuću ili u kojem slučaju Crnogruje i posle se samo vraćate u to. Znači, za drugu sezonu vama ceo budžet stavka scenografije malte ne postoji, osim nekih sitnih adaptacija ili... Da, a sad se sve više i više snima s ovim nekim, je li to Chroma Key, tako se zove, je li? Pa da, jeste. Da, da, nešto u zelenom, plavom, virtualni studio. Jeste, da. Pa Chroma Key u suštini, to je boja koja se najlakše eliminiše posle u postprodukciji. Gađate nešto čega pretežno nemate u kadru i ta neka zelena je najčešća jer se najmanje poklapa sa nečim što se vama nalazi ispred. I onda neko kad dođe u studio, suština je, znači, to olakšava proces postprodukcije nenormalno i samim tim pojeftinjuje, jer vi možete i bez Chroma Keya da snimate, ali će onda vama za postprodukciju tamo nekih radnih sati nekih animatora, umjesto da urade nešto za 2 sata, njima će trebati 8000 sati, da. A vi taj radni sat plaćate. Ja razumio sam, i sad sam teo te pitam jednu stvar, ajde, okej, okay, blisko si u usko ili kako god si u toj priči, koliko je teže snimati da čovjek zamisli da je u nekom virtualnom svetu i da glumi tako, ili kad je na lokaciji nekoj koja je stvarno prava šuma ili nemam pojma? Koliko je i vama uopšte? To je pitanje za glumce. Nekome je lako, nekome nije. Ono na čemu, na primjer, strani glumci više insistiraju od naših, odnosno kažem strane produkcije. Vi imate taj, glumci često mogu da traže da nemaju nikoga u svom point of view, jer im to kao šta god iza kamere, što ne mora da bude, da ne bude, jer im onda remeti tu koncentraciju. Ali s druge strane, gledali smo 100 puta, jel te, behind the scenes kako se snima i u Avengers, da. I ovo, ono kad on u studiju skače sa kocke na kocku, a glumi da je, da se planeta ruši pod nogama. Da, zanimljivo, ne znam da li bi to mogo, ali nije ni bitno. 9 je sati, valjalo bi na malo vesti i malo muzike i vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro. Mi smo imali jedan mali peh, nestala je struja, sad radimo za Niš. A, jesmo na Upsu, jesmo? Lule. Ovde da. Ekstra, kod nas je nestala struja. Ekstra, fino. Eto, 27. vijek. Neverovatna stvar, 9 sati 10 minuta. Pavle, kad ti je posljednji put nestala struja? Pa, dešava se na filmu, često smo uvijek na agregatima nekim i onda brzo trčiš, gledaš šta se desilo, ali na svu sreću... Mislio sam kući, brate. Ne sećam se, mada ja to iskreno budem, osim ako nisam u sred posla, volim, jer onda upalim te 2 sveće što imam i lepo mi ono svetlo malo da gledam. Da. Čaj za 2 večera, za 3, da, to je to u principu.
Ok, morate, pitam za ideju ubice moga oca, ko je to doneo, kako ste reagovali? Ja tu nisam imao neke veze sa odlučivanjem, tu sam isto došao kao pridruženi član ekipe u samo tu, da kažem. Dobro, te interesovalo. Izvršnu fazu. Pa bilo mi cool, kako bih rekao, ali ne bi mogao da pričam na temu, znam ko je napisao, kako je usvojeno, mislim to je pisala Nataša Drakulić, jel te, da. Pisac inače. Usvojeno od strane RTS-a i kao krenulo se u to, ali ne bi imao neki sad interesantne... A moram da te pitam, okej, legitimno što se kaže, kako, ja imam sad lupom RTS i svidala mi se ta serija, kako ja propustim drugu, treću ili četvrtu sezonu da ode na druge televizije? Šta se tu dešava? Sve je stvar prava. Zato što svaka serija kad se snima, ono, ima pitanje, znači, odakle dolazi novac. Često je to kombinacija više nekih izvora. Aha. I samim tim ko koliko tu uloži, da dolazi do pregovora ko ima koliko prava na emitovanje, da li ima jedno, da li ima reemitovanje, ili će neko da drži samo za sebe dve godine, možda će paralelno da ide na obe televizije sa tim razmacima. To su, znači, sad sve nekako, nas postoje određeni tipski dogovori, ali generalno je stvar dogovora, kako bih rekao. Znači sve... Samo ti. Nestala nam struja, pa sad ljudi me znam. Generalno kao što i sa filmom ide sa prodajom, znači vi možete prodati za određeno tržište, tako isto i sa, kako bih rekao, i sa televizijama. Dobro. Kao što se sad Nečista krv, koja je LTV će emitovana, je prodata Netflixu, koji to planira da prodaje ovde u ovom regionu. Znači to već jeste emitovano, ali nosilac prava je to sad prodao dalje, jer nije bio ograničen već prodajom negde levo ili desno. Pazi sad ovo. Aha. Netflix, naći se na Netflixu, mislim da to je on... Jel Netflix traži serije ili mi nudimo? Ili film? I jedno i drugo. Znači Netflix da bi kupio neku, jel te, našu seriju, mora da ima neki interes kod nas. Oni to nisu najverovatnije kupili da bi puštali, ne znam, u Južnoj Koreji. Nego planiraju da uđu kod nas na tržište. Sada mi imamo region ovde, prosto tako nas gledaju generalno ti, da kažem, operateri i platforme. Vi imate region koji su Srbija, Crna Gora, Bosna, Bugarska, Slovenija, Albanija i mislim da sam možda sve pobrojio. I oni gledaju nešto da uzmu za region. Da. I to sad često bude, kada gledate da uzmete nešto lokalno i to će... jel te uvek prebiti neka epoha, nešto što je vezano za to neko. Zanimljivo. Izvini, molim te, poremetila me ova struja, ne znam ni gde se čujemo i šta radimo i kako radimo, tako da, bez veze. Rekao si za ljudi, ne može čovjek da priča, ima, kako se zove kod vas na engleskom, si mi nešto rekao. NDA, Non-Disclosure Agreement, to je kada ne smete da pričate o onome na čemu radite. NDA. Ne smete da pričate, NDP. Da. Ne smem da... Ok. Koliko su ti kontakti u poslu zapravo važni? Jedna od najvažnijih stvari, osim toga što morate da znate da radite posao, kontakti, pogotovo u produkciji, prebitni su za sve. Od toga kad angažujete ekipu, znači uvek gledate da uzmete neke, jel te, što veće profesionalce koji će naravno što više da vas koštaju, pa možda ne možete njih, pa tu se stvori 130 uslova koga možete, koga ne možete. Od tih kontakta do kasnije raznih dozvola, lokacija, prosto... Jedna jako česta stvar u našem poslu kad pričamo o lokacijama jeste što ima kolega koji, kako bih to rekli, dupetom zatvaraju vrata. Znači dođu, snime nešto, ne ispuštuju dogovor, razlupaju, isprljaju, ostave u kojekakvom stanju. Onda kad dođe neki naredni kolega i pita, dobar dan, ja sam iz filmske ekipe, da li mogu da snimam, oni vas izvređaju i zalupe vam vrata. I onda sad ti tu možeš da moliš, da obećavaš, da nudiš divne ugovore da bi možda otvorio ta vrata, nekad uspeš, nekad ne uspeš. Ali kada ste malo duže u poslu, vi kada snimate na jednoj lokaciji, vas zapamti određena osoba, institucija ili kogod, i onda ostavite sebi, dolazi taj i taj, za tebe uvek može, dok dođe neko drugi koji je zapalio, isprljio i ništio, po principu, i taj ne može.
Ja imao sam konkretno taj slučaj, spot neki koji sam radio kad su im izazvali požar. Samo reci spot. Spot za neku muzičku... Da. Aha, okej, i time se isto kao... Pa da, evo, konkretno bio je spot za Severinu, smo radili pre 2017. Za koju, šta, kako? Za koju Severinu? Ne, znam, za koju Severinu sam rekao, da... Ne, za koju pesmu, kako da... Hazarder se zove. Uglavnom išli smo na auto otpad u Železniku. I došli smo u situaciju, sve super, odgovara nam lokacija i dolazimo, pričamo sa ljudima. Kažu da je kod njih pre toga sniman spot, sada ne emitujem. I nešto su van dogovora počeli tu da pale automobile. Mislim, i mi smo to radili, ali mi smo se bavili i bezbednošću. Doveli smo i vatrogasce i to je bilo u okvirenom prostoru gde smo rekli bez ičega blizu da može da se zapali la. Dok su ovi ušli na divljaka i prosto pred njima počeli da rade neke stvari zbog... Bez nikakvog dogovora. Pa da. Zanimljivo. Ajde, kaži. Pa ne, to, mislim, to je bila ta neka suština na kontakte da se vratimo, koji su jako bitni za neko održavanje da bi vi mogli da radite uopšte. Da, ali to nisu kontakti samo, ne znam, filmski producent, direktor filma, ne već i, eto, taj... Sve, da li vam treba cisterna? Mi angažujemo nenormalnu količinu tehnike prema različitim potrebama, znači imamo te od agregata do cherry pickera, do kamiona, bagera, kad odete na selo, vi stalo morate prvo da locirate neki što bliži bager, zato što će vam se desiti nešto u blatu da vam se zaglavi. I zvaćete bageristu da vas izvlači. Znači, prosto gde god odemo može da se desi 130 nekih potreba gde vi morate, ako već niste, što pre da se umrežite i skupite neke. A vidi sad ovo, u Bici recimo moga oca ste radili ovamo to je bilo u stanici policije, kako je to za saradnje? Jel su se smejali policajci? Pa ne, ali mi nismo radili, to nije policijska stanica. Ne, to je napravljeno, jel? Mi smo to snimali, jako su, da kažem, interesantne lokacije za filmadžije, ustanove pod stečajem. Aha. To je znači firma koja zove Termoelektro, koja se bavila... Ja sam mislio majke mi, eto viš. Ne, bavila se izgradnjom, jel, te termoelektrana svuda po svetu, ali to je sad, ne znam, četvrtina zgrada ima neke kancelarije, ostalo je prazno. Ne više, da, ja sam mislio da ste radili, pa rekao, možda na licu mesta su vam se smijali policajci. Malo marketinga, malo muzike, da vidim šta je sa strujom. Eto, najavili su isključenje struje, ali sad mora čovjek i da se zapita da li vi sedite, da li sediš kući i ideš na sajt, ne znam, da li će biti vode, struje, svaki dan da vidiš, da proveriš. Da, pa u suštini probudim se, vidim da li se isključuju struju, pa onda kafa, bojler i to, inače... Tako se to kaže na najavljeno. Gde je najavljeno? Ja nemam pojma da je najavljeno. Mogli smo da kažemo čovjeku spava mi da dođemo sledeći petak, nije ni bitno. Uglavnom, Pavle, producent, čovjek koji je radio i Ubice, Kec i Crnu svadbu, šta si još radio pored ovo, ajde ovo što si dobio nagrade, gde si još pored spotova, pored, ne znam, jeste radili neke crtani film, nešto? Crtani nisam... Ali imaš želju? Pa ne znam mnogo o tome, iskreno. Mislim, kao znam koji su sve procesi, kolege koje rade, ali ja sam uglavnom tu bio u tim izvršnim fazama produkcije koje su jako drugačije nego na nekom crtanom filmu. Tako da to nisam radio, ali neke, ako si teo da pitaš, interesantne projekte. Teo sam. Sjajno iskustvo mi je bilo, snimali smo na Svetoj Gori serijal. Da. Gde je u startu kao njihovim zakonom zabranjeno da se unose fotoaparati, kamere i snimanje popet kao nekako ljudi snimaju, ali prosto taj sve tamo, bili smo dve nedelje smešteni na Hilandaru na Konacima i obišli smo okolo kao 13 raznih manastira. Kakav ti utisak? Genijalno. Da. Mislim, razumem zašto ti ljudi žive po 100 godina. Ok, da. Rade, zdravo se hrane, nema žena, nema stresa. Pa misli samo da nema žena, ali onda bi svi bili Elton John naš. Ali okej, dobro. Kada kažeš sebi, ovo sam dobro radio? I kako je Severina za to radio? Ajde podelimo na dva pitanja. Može četiri ako hoćeš. Kad sam nešto dobro uradio, je jedna odmerila nekako kad dobijete neke komplimente, a niste bili svesni, uopšte niti ste razmišljali o svom poslu, a neko vas nahvali. Ali s druge strane, produkcija je opet jako nezahvalna za taj osjećaj, jer je najnezahvalniji sektor, pošto
podrazumeva se da se sve savršeno radi. Čim nešto ne radi, produkcija je kriva. I vi ste svi tuljani, da, niko ne zna da radi. Ujutru glumac dobio malo manje mleka u kafi nego što je očekivao i vi ste prosto... Čekaj, ima i toga, jel? Dobro, okej, okay, mislim... Banalizovo sam i preterao. Mislim, rider lista. Mislio ne na glumce, nego da ta rider lista postoji u stvari. Postoje i ozbiljne rider liste. A postoji da vam ono pukne guma na nekom kamionu, kasni tehnika. Opet nekako između redova produkcija je kriva. Zato što je... Što je pukla guma. Pukla guma, pa da. Ima tih, dosta tih momenta. I onda kako bih rekao, ako mnogo to primate na sebe, i dalje radim na toj filtraciji, da ne shvatam sve lično. Mm-hmm. Ali kad dobijete na dnevnoj bazi 50 komentara koji ljudi koji ih upute, često nisu ni zlonamerni, nego se samo eto da... Da se isprazni. Da se isprazni. Ali ima izvinjenje u tom slučaju. Pa ima, sve zavisi od kolega, kako bih rekao. Interesanti su filmski setovi, jer ono, mi provodimo svaki dan po 12 sati jedni sa drugima. I vi bolje upoznate nekog ono kostimografa, šminkerku, rasvetljivača, nego kao ljude sa kojima živite. Jer kao vi odete na posao 8 sati, pa malo ste, kako se vidi s nekim, uvečete se vidite 2,5 sata. Mi svaki dan, to pola godine, ujutro smo od doručka, dišemo jedni pored drugih, kao zaista... dođe do nekih ozbiljnijih upoznavanja ljudi. Ok, ajde, sad tamo, samo tamo ste negdje, družite se. Ko organizuje doručak, ručak, večera? Produkcija ili? Sve produkcija. Kako organizujete, ne znam, koliko vas je na setu najviše? Neki pa put? Neki, to jako zavisi od tipa projekta, ali da kažemo ove premjerne igrane serije kojima pričamo, Crna svadba ubijece, tu ekipa sa broj nekih, to zapravo gledam po broju obroka, ali kad angažujemo catering, kažem sutradan imamo 66 ljudi, ako izuzmemo statiste da je tu 3-4-5 glumaca, to je negde oko 60 ljudi, zavisi, 50-60-65. Catering dolazi, je li ima izvoljevanja sada, ja bi da jedem Karadžorđevu, ja bi ovo, ili svima isto? To je isto jedna interesantna stvar, ljudi će se uvek žaliti na catering, koliko god je dobar, uvek Slažim će se žaliti. S druge strane, to je opet pitanje produkcije, koliko će producent, koliko će imati i koliko će želiti da odvoji novca za to. Zato što vi kad imate, kad platite čoveka 7 evra po glavi dnevno i kad platite 20 za catering, automatski ćete dobiti drugačiju uslugu i opcije u izboru hrane. Ali se jako često dešavalo da smo imali taj od, da kažemo, skupljih cateringa, pa vam opet dođe neko ko kaže na šta ovo liči, onda ti pretpostavljaš da on kod kući jede ne znam nija šta. Da, ja toga i, naravno, i brancina. Upravo. O radu. Dobro, nema veze. Koji vam je najčešći ručak? Najčešći? Da. Pasulj, sarma, punjena paprika. Pa ne, najčešće bude neki ono komad mesa, salata, nešto što kažem, ja se retko žalim jer meni to odgovara, ja inače tako jedem, uzmem neku mesu, salatu, ako treba neki krompir leba i kao to mi je... To, dobro, ne pitam samo to izvoljevanje, provalio sam... Ali da ima zahteva, ima. Dobro, reci mi, da li ti imaš kao ti neki hobi? Pa hobi, to je sad da kažem glavni problem. Ne hobit, hobi. Dva hobita imam. Ne znam, spomenu se gospodare, pa... To je malo teže održavati i razviti. Kažem, moj lično problem dosta kolega je što ti kad uđeš u tako neki duži projekat od 20 nedelja, ti posle toga treba da se vratiš u nešto. Znači, najbitnija stvar u, ne znam, mislim, hobiju, pa i ono, ja, na primjer, volim da treniram. Kad A šta treniraš? Pa promenio sam 13 sportova. Ono, kao trenutno sam na nekom laganijem crossfitu. Moderni, mladi. Da. Ali je suština održavanje discipline u bilo čemu. I ti kad upadneš u projekat, ti ne možeš se baviš ničim od toga. Ako si na setu, jel te, po 12 sati, 13, probudiš se, odeš i vratiš se kući i spavaš. I onda je, na primjer... I takav ti je, probudiš se, odeš, radiš i vratiš se kući i spavaš, i tako možda bude po 6 seti. Mnogo dugo, da. Da, jako zanimljivo. Jako zanimljivo, kažem. Ima mnogo svojih vrlina jer upoznaš ono... zavisno, kao to što radiš, upoznaš od kao od cara do prosjaka, gledaš kako se ono trenuje. Kako sa ženama, brate mi? Pa... Trenutno gledam sam filmove, to. Okay. Ne znam, često dolazi do zaljubljivanja na samom setu, jel te, među članovima, jer ste osuđeni jedni na druge, pa... Dobro, to mi je jasno, ali treba negdje da se vidite van seta, znaš. Jeste, ako nemate vremena i umorite. Imaju problem ljudi generalno u profesiji održavanje ikakvog kontakta sa nekim, jer kao tebe nema 6 mjeseci. Kao ti ko mornar? Pa to je ono što su, jel te, nekad bili plaćenici, ode u rat, nema ga, pa se vrati i onda kao... Ali ga žena sačeka?
Ali trebaš naći ženu da bi te sačekala, jel da? Pa da. Da. Mi smo, negdje smo zonu, imamo stvarno problem sa strujom, ne znamo, ovaj, ne mi, pola bežanjske kose, ne znamo dok će nam izdržati ova UBS baterija, možda uspemo, možda ne uspemo, tako da ćemo sada na jednu malu kratku muzičku pauzu, samo da vidim što, o čemu se radi i vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super jutro, nadam se da se vraćamo ako ne budemo zabagreli, što se kaže. 9.32, a ovo sve sam izmešao, a dobro, nije ni bitno. Uglavnom, poenta priča je da Pavle, producent, sa nama još koji minut i sad ćemo mi da ga upregnemo, ga pitamo neka opšta pitanja. To je, recimo, po njemu, čija kinematografija je najbolja? Najbolje, ja najviše volim ovaj, ovu šarenu američku, da mi nešto puca pršti, znači, skaču, prevrću se. Pa da, nije to, ne kažem da je najbolje, ali kažem koju ja najviše ovaj, dobro, volim. Dobro, da li misliš da je Hollywood izgubio sjaj? Pa, svakako da ne mislim, nego to je sad malo problem, ono, svi kad gledamo unazad, ono, romantizujemo stvari koje su se dogodile i uvek je to nekad nešto bilo bolje. Isto će, ono... Ne, nisam baš u tom fazonu, ali da li misliš da bi trebalo neki film ima neku priču, ne samo Batman, Superman, Avengers i naš, ima i nas koji volimo neke druge stvari, naš, a to ne dobijamo. Jest, to svakako, ali to je, kako bih rekao, ja to vidim kao jedan od trendova. I od njega će u jednom momentu doći do zasićenja, pa će preći na nešto drugo. Jel može da se nasluti ko je sljedeći trend? Da mogu, vjerovatno bi... Igru kladionicu, da, okej. Tvoj neki omiljeni film, domaći, strani? Strani, pa meni je ono, nekako mi se sjećam ureza u srce Braveheart. Kad sam bio klinac, ja sam, ne znam, reda veličine 8 godina. I prvi put ono kad sam gledao film da mi je zastala knedla u grlu i kao suzica se tu promolila neka, tako da tog filma ne mogu da se, kako bih rekao, da ga odstranim. Dobro, on je ozbiljan film, da. I to je i blockbuster i ozbiljan film. Da, ali evo od novih da kažeš možda i Profiltrirao, to je možda najmanje poznat film Guy Ritchie-a, zove se Revolver. Da, znam. Ja sam ga slučajno našao pre x godina na netu i kao ispostavi se da je Guy Ritchie film, kao idemo krim i kocka ludnica, u stvari je ono priča iz psihologije o ljudskom egu koja je jako studiozno odrađena, samo kroz akciju. Ko to shvati? Pa da, kroz akciju i gruvanje. Dakle, okej, okay, Revolver ga, jesi gledao Patriota sa Mel Gibsonom? Jesam, pa dobro, on je pokušao da napravi ponovo neki spektakl reda veličine Volasa i mislim, dobar je, dobar sad, dugo ga nisam gledao, dobar je bio, ali prosto kad gledate to vam je vidio ovo je gore od Bravehearta. Mislim da je bar meni bila ta konekcija. Okej, da, žargonski možete. I dalje je dobar, ali mu ne čini uslugu što je isto ovaj glavni junak epohe. Dobro, okej, da, i opet je protiv Engleza. E sad, domaći? Domaći, tu sam dosta tanji. Hajde tamo gde si tanak, tu se uvati pa nam reci. Da, pa ne znam, ja sam svako od nekih klasika, tipa ono, maratonci ko to tamo peva i ovo i tako. Walter Brani Sarajevo. Tako neki momenti. Pa, da li si gledao? Više ovo. Nisi gledao, treba pogledaš. Trebaš da pogledaš, nemoj da, sram te bilo. Ma kad ja moram da ti kažem, sram te bilo. Ko nije gledao Walter Brani Sarajevo, ne zna šta je film domaći. Fali samo Clint Eastwood, jesi lud. Dobro, omiljena serija, strana omiljena domaća. Strana omiljena... A ne znam, široko, trenutno Witcher mi je sjajan, Game of Thrones mi je isto bio dobar, sad, mnogo mi se svidjela nova crtani Arcane na Netflixu, igrici koju doduše nisam igrao, ali mi se sviđa cela ta, nazovimo, umetnost iza nje. Soprano, si gledao? Nisam, Soprano joj sam preskočio. To je lektira. Naša domaća serija? Domaća serija, malo sam ih pravo ti kažem i odgledao do kraja. Uglavnom ovo što sam radio, pa kao neke epizode da steknem utisak. Dobro, za to te negdje razumem, to je ono okej. Okay. Reci mi, šta radiš kad ti baš ništa ne ide od ruke? Legneš, spavaš? Pa ne legne jer paničim i ne mogu zaspiti, tako da ležim u panici. To zove, mislim, ako je to odgovor na pitanje, pa, okay. ne zaspim kad mi ne ide od ruke nešto, to je... većih problema u produkciji. Koliko si uporan u poslu, ono, ne ide, ti ideš da ga glavom kroz zid? Baš tako, ali to je, na primjer, specifičnost ono, filmadžija, mislim da smo svi takvi. Mi to naše snimanje smatramo toliko bitnim da ono, bombe da padaju, mi ćemo da snimamo.
I često su situacije kad kao gruvate i trošite se, na kraju niste ni sigurni zašto, ali preveliku odgovornost i dužnost nekako osjećamo. Ne znam kako se razvila, ali razvila se ta kultura. Znači snimamo, evo sad jedan primjer, snimamo na ulazu na VMA, tamo za hitnu pomoć. I sad, pošto kad dolazi hitna pomoć, tad je dežurna VMA, mi moramo da sklonimo naša kola kameru da može da uđe, jel te, vozilo sa ne znamo kim unutra. Događa situacija, mi smo pred kadar, tenzija, panika, kasni se sa kadrom, prileći hitna pomoć i uhvatim se u momentu gde se ja i pomoćnik reži koji treba da komandu, kao gledamo se. Na ivici smo kao da damo akciju i da ostavimo hitnu pomoć da čeka. Da čeka, da. A unutra ne znaš da li je neko sebi, ne znam, preseko nogu, prst, vene, da li ono, da li se bori za život. Nismo ušli u kadar, ali kao gledamo i shvatiš do kog ste momenta ludila došli, da kao koliko vi jurite taj dodatni kadar, sekund snimanja i nečega. Znači, samim tim... Više, ovo nikad nam ne bi palo na pamet da imate ovakve situacije. Ne bez zezanja. Zanimljivo, mora da priznam. Savez za mlade koji žele da se bave poslom producenata i da vidimo šta ti radiš na tom fakultetu. Savet, ono što sve filmađi uvek kažu, bežite odavde, nemojte ovim se baviti. Da bi mi uzeli više para. Zato što je prosto drugačiji vam život bude. Mnogo vremena na setu, opet to donosi mnoge benefite, kao da li ćete da merite za 35 godina, da li ste bili u kancelariji 9 do 5 ili ste snimali pod vodom, snegom, kišom, na planini, jurili vas vukovi, svašta nešto. Svakako će vam film ostaviti mnogo tih nekih, kad kažem tragova, ne mislim u negativnom smislu, tragova na duši. Za fakultet, izvini, šta si upisao? Šta radiš ti, šta je posao asistenta i šta ti predaješ tamo? Da, trenutno predajem te konkurse na trećoj godini. Na prvoj godini pričam studentima, to jest predajem u filmskoj ekipi i članovima ekipe. Iskreno budem, to mi je posao koji sam jako zavoleo. Na svu sreću ne oduzima previše vremena jer u jedan dan spakujem predavanja, ali mi je nekako... Imam divan feedback odatle kada neko ko mi je bio student, oko koga kao znam da sam se trudio, kad ode tamo na neki set pa mi neko kaže, ovaj tvoj klinac kao zna super, vidi ovo. A divno je, što govori da si odrast. To je, da, da kažem, najlepši osjećaj. Takođe, jedan od lepših osjećaja kada imaju prva neka profesionalna iskustva, jako često se prvo sete mene da pitaju za to kako da formiraju honorar, šta da naplate, kako da rade, ne znaju kako se nešto radi. I meni mnogo znači što im ja, mislim, dovoljno otvorim ovako odnos i vrata da se oni osjećaju udobno da me pitaju. Tako da, nešto. Dobro, da, pa napravi si takvu konekciju sa njima, svaka čast zbog toga, mislim. Pa da, to je. Znaš, imaš profesora koje voliš, imaš profesora koje mrziš, tebo očigledno vole. Da li je teže snimiti film ili ga finalizovati? Tako je pitanje, finalizovati. Pa mislim na postprodukciju, verovatno. To je opet pitanje na koje ne može baš da se odgovori. Snimanje je uvek nenormalno teško, ali filmovi variraju. Da li ti snimaš u jednoj sobi dva glumca, pa posle treba da im izanimiraš zmaj u postprodukciji, ne bi mogao neki konkretan odgovor na to pitanje. Nekad postprodukcija ume da bude teža, ali uglavnom sama produkcija teška, jer vi kad zeznete nešto na setu, mnogo je teže ispraviti. Takođe i ti snimajući dan, i sad snimamo na ovoj lokaciji, moramo danas sve da snimimo, nemamo novca, prosto se vratimo. Jer, kažem, snimajući dani su jako skupi. Tako da morao bi da kažem da je generalno teža produkcija, ali ne postoji pravilo. Dobro, jasno. U postprodukciji vi ste uglavnom u studiju, ako nešto ne možete da uradite za 2 sata, možete za nešto više sati, ali ste tu, ne pada vam kiša po glavi, nemate treniranog medveda ili još gore ne treniranog na setu. Jel bilo ti? Pa, najde sad, ne treniranih nije bilo. Ne treniranih, nego medveda? Ima medveda, da, to je jako specifično. Primer, medveda kad dovodite na set, trener mora dođe dan ranije sa njim na lokaciju gde će snimati i da ga provede rutama gde će medved da se šeta, da se on, na primjer, navikne na teren. Aha. I na samom snimanju iza medveda dolazi još tim od 12 ljudi koji se poređaju svuda okolo, koji imaju one puške za uspaljivanje. Jer, mislim, medved koliko god je treniran, ipak je divlja životinja i njemu treba 1,5 sekunda da digne šapu i da smoždi nekog. Tako da... Meda, pa da. I onda vam je tu potrebna i ozbiljna ekipa koja zna kako da radi u tim uslovima i ozbiljan, jel te, trener i neko ko će da proprati sve te sigurnosne protokole. Jer, kažem, meda, ono, malo sunce. Meda, uđe mu sunce u oči, nešto se zbuni i... I čao. Da, šta je ovo? Nije bilo tih slučajeva na svu sreću, ali to je... Šalim se, prokrčem u creva, znaš? Pa da, kao... Nije dovoljno jeo, nešto je ustao na levu nogu.
Mi smo s ovim stvarima završili, imamo još ili ili za ili protiv i da te pozdravimo, uspeli smo da izdržimo sa Upsom ovo neko vreme. Rad na filmu ili rad na seriji, ili ili? Jako su slični, ali... Izaberi, moramo, tako je, ono šta ćemo. Pa, u zadnje vreme sam mahom bio na seriji, možda bi pre film ipak odabro. Serije su mnogo, mnogo se duže i snimaju. Okej, okay, onda film. Da. Ovo, pretpostavljam, znam tvoj odgovor, ili ili domaća ili strana kinematografija, ti bi rekao strana. Da, strana. Da, jasno, i to Avengersi. Snimanje studio ili na terenu? Jedan studio pa dva terena. Do. Mogao bi možda i u politiku. Za ili protiv, veze sa koleginicom? Za. A da. Šta kad ste to već? A ne, čekaj, mi pričamo o filmskom setu, ne pričam sad o... Veze sa koleginicom? Da, da li je na setu da, ili van setu? Zadržat ćemo se na setu. Na setu, okej. Okay. Dobro, za ili protiv dijete? Za, mislim. Za, a? Dijete, način ishrane, mislim. Okej. Okay. Svi smo na nekoj... Nismo. Za ili protiv brze vožnje? Protiv, recimo. Protiv, da. Pitajte ljudi šta voziš. Šta vozim? Aha. RAV 4. Pa da. Producenti imaju para. Hvala ti puno što si bio naš gost Lidl Super jutra, te imali smo mali peh. Šta da radimo, ponovit ćemo ovo gostovanje kad budeš osvojio nekog Oscara, šalimo se. Vrlo brzo, izvini na ovome, struja nas je omela u nekim mnogim stvarima, ali negde smo došli i pri kraju smo, stvari to, pred kraj. Kako ti se dopalo kod nas? Pa, sjajno, iskreno budem, mogu bi da brbljam još satima, nego eto, možda i pametno što je nestalo struje, bili bi ovde do dva. I to što kažeš, ne bi do 2 do 11 bi verovatno i uspeli da napravimo neko gostovanje. Slušali ste Lidl Super jutro, sada slede Menda Super Klinci. Pavle, veliki uspeh ti želimo i da budeš producent nekog svog filma koja je osvojio, ne znam, barem kan. Hvala, želim ja vama, ali vi već imate solidan uspeh, ali još toliko. Hvala puno.